Gledajte, kneže, eno dolazi. Svi anđeli, svi sveti, u pomoć. Bio rajska duša ili pakleni vrag, nosio zrak neba ili oganj pakla, bile ti namere zle i milostive. Ti mi se javljaš u tako čudnom obliku. Hoću da te oslovim, ja te zovem Hamlete, kralju, oče kneže danski, odazovi se. Nemoj da sistemski znanja, no reci što tvoje posvećene mošti čuvane u grobu cepaju pokrov svoj. Što grobnica tvoja u kojoj te vide smo mirno pogrebna, sad otvara teške mramorne čeljusti izbacujući te opet van. O što ti mrtvi lešu u oklop sav, na meseče vizađe opet sjaj, stravičnom čineći noć, a nama, božjim igračkama, tako grozno čepaš svet, mislima našoj duši nedomašnim. Zašto i čemu? Šta da radimo? Gledajte, daje vam znak da pođete za njim. Ko da vam želi nešto saopštiti nasamo. Gledajte kako ljubazno na neko dalje mesto vas poziva, ali nemojte ići za njim. Ne, nipošto. Neće da govori. Treba da klepoći. Nemojte, kneže. Što? Što bih se bojao? Svoj život više od igrane ceni. A šta mi duši može učiniti? Kad je ona i besmrtna, isto kao on. Opet me zove, poći ću za njim. Ali ako vas kneže namami na vodu ili na vrh strašne stene što se nad podnožjem svojim nagom more, uzme neki drugi strašan lik koji vas može lišiti vlasti uma, odvući će vas u ludilo. Razmislite. To je samo mesto bez daljih povoda, očajne slike među svakim mozak, što toliko lakata dole pogleda u more, pa čujete da buke. Ne smete ići, kneže! Jednako mi maše, evo me za tobom! Ali poslušajte me, ne smete ići! Sebi ruke! To moja sudba viče, čineći žlicu ovog tela čvrstom kao mišići lava nemetskog. Zove me stalno, pustite me, gospodo! On je vam sebe od uvršenja. Za njim, ne smemo ga sada slušati. Hoćemo za njim, nešto će na to izaći. Nešto je trnulo u duševi danskoj. Neka nebo upravlja njom. Hajdemo za njim! Kuda me vodiš? Govori, neću dalje. Čuj me. Hoću. Tu je skoro već moj čas, kad moram da se vratim u sumporni oganj mučenja. Ava, jadni duše. Nemoj da me žališ, no ozbiljnu pažnju pokloni ono što ti sad otkrivam. Govori, ja sam dužan slušati. Kad čuješ, bit ćeš dužan svetati. A šta to? Ja sam oca tvoga duha, osuđen da neko vreme noću lutam, a dan je ognjen okovan da postim. Dok gresi što počinjim sa života očiste se zgore. I da nisam sprečen pričati tajne moje tamnice, priče bi ovi najmanja reč spržila ti, smrzla mladu krv, učinila bi da ti oka dva iskuči iz svojih duplja kao zvezde iz svojih sfera. Ona bi ti kose zglađene digla svaku za sve vlast, pogodna moska i ježa kad je ljud. Ali to se adsko otkrovenje ne sme kasniti uvo od mesi i krvi. Čuj, čuj, o čuj, ako si ikada volao svog dragog oca, O moj Bože! osveti njegovo podlo, neprirodno ubistvo. Ubistvo! Da, podlo ubistvo, jer svako je tako i sa manje greha, ali ovo od svih najgnusnije, najčudnije, najmanje prirodno. Pokitaj da ga saznam, da na krilima brzim pomisuju ljubne želje, osveti svoju i pojuriti mogu. Vidim da si voljan za to, a bio bi tuplji, no masna trava koja mirno na obalama lete, raste, kad se pokrenuo ne bi. Čuj me, Hamlete, razbasili su da me u vrtu ujela zmija na spavanju. Tako celo je njenje danske prevareno o smrti moje izmišljenom pričom. Al znaj, moj hrabri sine, zmija ta što oca tvoga ubi nosi sad njegovu krunu. O, moja proročka dušo, moj stric! Da, ta preljubna, radoskrvna zver, darima duha, darima izdajstva. O, proklet bio duh i da što zna zavesti tako. Zadubi za stranu pokutu svoju volju kraljice. Moje, što se tako čestitom činjaše. O, Hamlete, kako to tek beše pad. Od mene, što je ljubljak tako verno, ko kad joj datu zakletu na venčanju, spasti na jednog bednika, čiji su prirodni dari ništavni spram mojih. Ali pošto vrlina zavesti se neće, ma s rajskim likom udvaraju se blud. Tako, ma s anđelom svetom spojena pokuta se siti odra nebeskog i na đubrišku ćeš dreti, ali tiho. Osjećam kada već jutarnji zrak, bit ću kratak. Dok sam ja spavao u vrtu,
kao i obično svako poslepodne, tvoj stric se došunio u taj zgodni čas, bez odbrane kad sam sa bočicom soka velebilja klezom i za vilke uva mog sasu rastvor gubami. Otrovno dejstva na čoveču krv što brzo poživa prođe kroz kanale i prirodne hodnike našeg tela, te najnadnom snagom pomaja u mleku, čistu i tečnu progušanu krv. Tako je bilo i s mojom. I netrča s gubame pokri gnusnim krastama po celom telu, po ubogog Lazara. Tako, odjednom, rugom sam bratovljom lišen života, krune, kraljice, u cvetu svojih greha istrgnut, bez ispovesti, pričešća, pomazanja, bez obračuna strašni poslat sud, sa svim svojim gresima na glavi. Užasno, grozno, o najgroznije, pa ako u tebi ima srca još, ne dopusti, nemoj dati da kraljevska postelje danske bude ležište za blud i sramno radooskvrnjenje. Ali ma kako vršio taj čin, ne frljaj duše, niti u duhu smišlji što god protiv svoje majke. Pusti nebu i onom trnju što je u grudima neke tišti i bode. Sad, zbogom, svita svesljava da je jutro blizu, njegov hladni sjaj već počinje da bledi. O zbogom, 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 pamtim.